25 država. Već se snima film. Znate, uvek umetnost predvidi, ne kažem ja da to neka zavera. Isto je bilo i kod nas, Bijelo dugme pevače ili Bili Belu, jeli, na naslovnoj strani ploče i kasete je, ne znam, Nojeva barka. Lijepa naša. Lijepa i... naša, Bože pravde, tamo daleko, tamo, da, Bože pravde još uvijek nije aktualno. Jeli, onda, ovaj, pa ima ono, šta ćemo raditi ako se sutra zarati, jeli? Ovaj, Bora Čorba peva, ovaj, Bežite avionima jata, jeli, u slučaju građanskog rata. Tako da, to je predvidela umetnost mnogo pre, nadrealisti naravno, mnogo pre nego što su to predvideli političari. Tako isto i ovde, imate sad film o građanskom ratu u Americi koji je kontroverzni film prošle godine bio. Ove u stvari godine kontroverzni film koji pokazuje Ameriku kakva će vjerojatno biti za 10, 20, 50 godina. Šta će biti sa svetom tada? To je veliko pitanje, međutim, postavlja se kod nas pitanje. Mi imamo elitu koja je nažalost zakasnila. Dakle, narod je hteo Evropsku uniju, ali narod vidi šta je i kako je. Zašto elita to ne vidi? Zašto oni idu u četnike 46. godine? Ajde su hteli 91. i 92. u Evropsku uniju, ja bih to razumeo. 91. i 92. nisu hteli. Nisu smeli ovi iz Evropskog pokreta izađu sa kišobranom, sa zastavom Evropske unije. Narod bi ih gađao kamenjem. Zašto 2008. kad počinje kriza koja je u suštini generisana u Americi i Evropi i koja je u Evropi trajala duplo duže nego drugde u svetu? Zašto 2008. posle 2005. kad smo videli da oni ne mogu donesu ustav? Da oni nikad neće biti savezna, odnosno savezna, Sjedinjene države Evrope, nikad.